Svi su, svi smo, svi. Svi smo propali, realno. Svi izgledamo, ne daj Bože. Čovi, evo kupke. Znam i ja, brate. Te kupke ove, mleko za... Ne, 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 Evo me. Ja. Ja, pa nisam ja. Ja, pa ja nisam u vezi. Hvala, može. Hoću ovdje. Hvala. O, hvala lepo. Ja. Od koga je ovo? Ja nisam u vezi, ljudi. Nema veze. Možda je neko iznenađenje. Nije Zejna. Nije, to su ovi moji. Jao, samo sekund. Ne volim ja. Majo, samo do kraja, tako i nikako drugačije. Oni koji te vole su s tebe mama, Maša i Maja iz Švedske. O, hvala lepo. Volim i ja vas. Volim vas puno. Pozdrav za moju Mašu iz Švedske, Draganu. Vidi ga ovaj. Ima i u Švedske. Tugaljive, pa vidi ga. Pozdrav za sujetno Gačiće, Ljubomaru, što nije u vezi. Što nema da... Jebi ga, tvoje vreme je prošlo. Kako je Ljubomaran? Radit ćemo pitice. U realitiju ne. Jaj, kako je lijepo. Ja se moram pipnem ko majim. Lakiću, nema ovdje s nas ništa. Idemo dalje. Vidi, ovaj prilazi, nosi tortu i ovako me gleda ovdje. Ja rekao, sad ću se srušiti, nadam se. Vidi, do godine nikad te ne znaš. Hvala. Do godine bit će. Iako nisam u vezi. Ovo ti neki postajeni udvarač. Da. Hvala moje podršci za poklon što ste poslali Maji. E, nemoj ti se tako. Ti dalje, brate, ti dalje sparavaš, znaš. Pozdrav za moju Maju Švedske, Draganu, Elu, volim vas puno. Tato, tata, tata. Tata igra. Općenito. Ćemo da jedemo, Maju moja. Što ne onim kad mi se tako nagoreju. Isto, i onda, znate, smaraju, baš smaraju. Nemoj granici. Ja vidim na što se da bila. Hvala puno. Lepo ti je ovo, zatvori me. Ne može ovo se zatvori. Morat ću ovako. Hvala. Da. Stvarno! Spanče! Joj, ljudi! O, Uroše! Uroše! Bravo! Pa hvala, ljudi, nisam očekivao. Ovo se nema podršku, ajde. Ajde, vani da Đedović ispita slučaj, brzo! Joj! Pa ovo je prelepo. Hvala puno. Tražim kovertu, da li neko... Joj, boš. I čebe. Ne, to je bademantil. To kad se kupaš do grba. Hvala. Evo ti garderobe. Ja, Uroše. Koliko hoćeš. Ja, ljudi. Kako vam se zavoli. Od Laure. Ko je Laura? Laura, volim te puno, hvala ti. Ko je Laura? Otkud znamo ko je Laura? Ljudi. Evo i ovdje pišem. Od Laure, Laura. Zahvali se. Hvala puno svima. Dragi Uroše, želimo da ti kažemo da smo ponosni na tebe. Pokazao da si čovjek i pravi prijatelj. Bori se za sebe i ne brani nikoga jer ti nemaš unutra prijatelje. Ustani, pričaj istinu i komentariši jer znaš da u tome najbolje. Voli te tvoja adminka Laura. Ogromne pozdrave imaš od cele podrške, također od Todore iz Švajcarske, iz Viki iz Beča, koji su isto poslale poklone. Ne padi u depresiju jer te čekamo, volimo i podržavamo. Boris, imaš šta da kažeš i ovakav si najbolji. Brani se od sebe i ne dozvoli da te više priđu oni koji te ne zaslužuju.
budi pozitivan, šali se, smeji se, jer si ti ovo samo igra i poštuj život napolju. Voli te tvoja drugarica Anđela, sve je okej. Okay. Anđela, volim te puno. Uroš, pita Aleks, ima nešto za mene. Uroš Stanić, fan page, zabrite svi. Imaš, što mi piše? Imaš divne adminke koje ti je poslala poklon. Hvala puno. Admin. Joj. Za Uroša, vole te. Mnogobrojni fanovi. A hejteri iz kuće, pozdravi. A hejteri iz kuće. Pozdrav za sve hejteri iz kuće. Hvala puno, Laura, Anđel i svi admini. Hvala mojoj podršci. Volim vas puno. Joj, ljudi. Ja sam u šoku. Hvala. Joj, koliko garderobe, ja sam odušenjen. Nisam očekivao uopšte. Vidi ovo, šta je kutu ovdje? Joj. O, čaj, pazi, mene padaš. Joj, prema Bože. Šta je ovo? Lino, vidi. Joj. Lino, Lada. Šta piše? Za tebe sam uvijek tu. To ti neki derpe tvoj poslo. Nemoj da mi diraš. Eto, jesam, joj. Čestitka za Gačića. Joj, svačega ima. Hvala vam puno da te... Uroševa podrška piše Nemanji Gačić. Hvala, ljudi. Hvala sad da ne vodi. Brdo skoro. Ej, Nemanja, dođi da vidiš. Dođi da vidiš. Joj, vidite, Patić. Kaže, Uroše, budi dobar i pažljiv prema Nemanji Gačiću i kaži mu da ga čekamo napolje da mu izrašetamo guzu. Ne, on se bezobrazan, Aleksa. Ne, rekao sam za Gačić, bili Patić. Joj, ljudi, da sad ne vodim sve, hvala pun. Prosto, rekao sam da će Gačiću da izrašetaju guzu, ne tebi. Prosto. Moj broj, Patića. Joj. Moj broj, Patića. Hvala puno! Hvala za Patike! Ja! Munja, mogu voliti moju! Ja, hvala Patike! Ona išće voliti moju! Hvala za Patike! Vidi, molim te ja. Za tebe sam uvijek. Dobri čestitku. Jesam. Joj, hvala puno. Hvala! A što ste bezobrazni? Nemoj da si bezobrazan, Munja. Munjo,